maximum. Šta se praviš naivan? Poljubi me u vrat, ajde. Zanima me na kakvom si ti to putovanju bio s mojim mužem. Ti si me izdala. Ti. Šta ti umišljaš sebe, ha? Jel se mi umišljaš da si kraljica? Želim tebe, Nataša. Volim te od kad znam za sebe, od kad te poznam.